Hvala tebi, Mače, Sine i Svetove Duha, tebe, braće i sestre, čuli ste iz dela apostolskih, čuli smo pouku oca Maridanova, čuli smo dva evanđelja. Najveći neprijatelj ljudske vere je malo vere, malodušnost. Stalno padamo u malodušnost, evo šta je Gospod rekao, kaže, ako mene slušate, ako slušate i ispunjavate zakona, dela koja ja činim, vi ćete činiti, i veća dela ćete činiti. To. A šta mi činimo? Gde su nam dela? Nema. Znači, nemamo tu uopšte veru, i nešto tu kao mucamo, natucamo, ali kad dođe trenutak kad treba se pomolimo silno za nešto, onda smo slabi. Onda više ne verujemo da će biti nego što verujemo. A što kaže Jakub, brat gospodin, dvojedušan čovjek, neka ne misli će nešto primi od Gospoda. Ja tako sam, što kaže, probušimo. I onda čovjek počinje da ne veruje u to što radi, i da se moli ne sa ljubavlju, ne sa žarom, ne sa, sa voljom, nego nekako da se moli, eto, da ispuni neko pravilo, da nešto, da otalja neki posao i tako da, kao što pola stvari radimo u životu. Znači, moramo da se učimo veri. Što kaže isti ovaj sveštenik, znači, u samoj liturgiji, kad kažemo, za višnji mir i spasenje duši naših Gospoda se pomolimo. Kažemo sebi da i nama, Gospode, trunčicu tog mira. Da smo učesnici, da nismo samo pasivni, da razmišljamo onda o nekim desetim stvarima, što dok teče ektenija koju svi znamo polu na pamet, a pustimo misli da balude. E onda zato što kaže, nema rezultata. A kad bi se stvarno ujedinili, što kaže, kad se ne bi svađali, što kaže, u mislima, da bi Gospod ispunjavao svaku našu molbu. I kad bi pristupali sa verom i nadom i strpljenjem. Jer Gospod zna kad je najbolji trenutak za nešto. Znači, mi se odmah omalodušimo kad nam Gospod u tom trenutku ne ispuni. Ako smo krenuli, što kaže, i mi molili Gospod za nešto i to se ne ispunilo jednom, dva put, mi već odustajemo. Od Gospoda tražimo neka druga rešenja. Gde ćemo da nađemo rešenje? Kod sektaša? Kod oni što meditiraju? Ja kažem, priča kako je joga korisna, kako je to dobro, te vežbe su super. Koristi na kopate baštu. Da, malo samo motika leči sve bolesti, sve, od kičme, od svega. Ali nekako, motika je najomraženiji instrument u zadnjih 70 godina, kako su komunisti došli na vlast, to je po našim serijama, po svemu. Seljaci su glupi, oni su sa sela, oni moraju da kopaju. Građani su nešto, da sediš, da završiš fakultet, da ništa ne dižeš, veliku platu, to je. To su idealni. Pa je, gde su sad ti idealni? Sve to propalo. Znači, ne treba nam ni joga, ni te meditacije, ni ništa. Imamo sve, nam je Gospod dao. Sve samo što mi to, što nam je Gospod dao, često malo važamo i da kažemo, ako mi se ne brinemo o tolikom spasenju koje nam je Bog dao, ko će nam se brine i kako ćemo se spasiti? Da se borimo protiv malodušnosti u svakom slučaju. Znači svaka takva misla kad naiđe, to je kao crv jedan koji nas izjeda iznutra i odatle potiču postati i sve bolesti, i rakovi, i šlogovi, i sve ostalo. Jer kad nače našu veru crv, onda mi posle toga, naša molitva je nikakva. Molimo se, a nema rezultata. I onda što kaže, padamo u malovere i na kraju u neverije. Pa neki postavljaju bogoborci, što kaže, izađu iz crkve.
ne da traže kod gatave vračara, kod hoda, da ih izleče, da im oni tamo srede i tako da. Ako hoćemo, što kaže, da budemo u malom stadu, kako kaže Gospod, treba da slušamo reč Gospodnje i da ispunjavamo. Da ne budemo licemeri. Znači, čim smo licemeri, čim u lice ne smemo da kažemo nekome slabost, a čim izađe, odmah ga odgovaramo, onda nismo u duhu istini. Naša molitva ne može se uzdigne ka Gospod. Mi smo onda licemeri, fariseji. Zašto je propao stari zavet? Pa baš zbog toga. On sve dao sve u zakonima, ali niko se nije mogao spasti zato što su svi postali to. I da se ceo svet isto to. Licemerje, farisejstvo, materializam, znači pohlepa. Umesto ljubavi se nudi pohlepa i tako dalje, i tako dalje. Znači ako hoćemo ovo drugo, onda se vratimo u malo stano, da živimo u duhu istinu, u istini. Da kažemo čovjeku u lice šta mu ne volja, a ne izleđu. Господи, Иисусе Христе.